Dragi prijatelji, večeras ćemo u Zločinu i senke obraditi jedan slučaj koji je baš onako zaprepastio javnost u Srbiji. Slobodno mogu reći da nije prvi put da se u nekom zatvoru ubije neki zatvorenik u nekom obračunu između nekih poznatih kriminalaca na nekom bloku, a pripadaju iz nekog suparničkog ganga. I to se dešava po velikim zatvorima, po velikim KPZ-ima, kakva je Zabela, kakav je KPZ Niš, Mitrovica, Nova Skela, na kraju krajeva. Ali kada se nešto tako slično desi u zatvorima koji su otvorenog tipa, gdje su smešteni prekršajci, to je prosto zaprepašćujuće. I ja zaista ne znam da li je bio nekada slučaj da se desio takav događaj, da je u zatvoru gde, znači, izdržavaju kaznu zatvorenici za neki prekršaj, bio incident toga tipa koji je doveo do smrtnog ishoda. Slučaj koji se desio početkom februara, prosto mesec dana nije spominjan. Javnost je počela tek da piše u martu o tome, zapravo kada je stigao izveštaj obdukcijskog nalaza koji je urađen nad jednim zatvorenikom, zapravo štićenikom prekršajnog zatvora u Padinskoj Skeli, koji je preminuo 4. februara, i kada se to desilo, ljudi koji su radili u tom zatvoru bili su zatečeni, nisu znali razlog od čega je taj zatvorenik iznenada preminuo i naravno tužilaštvo je tražilo obdukciju. Kada se obdukcija uradila, utvrđeno je da je zatvorenik preminuo nasilnom smrću, odnosno da je mesec dana nad njim vršena psihička, fizička i seksualna tortura. Ime tog čoveka je Stanimir Brajković. Čovek koji je u tom trenutku bio star 74 godine. Stanimir je rođen 1949. godine u Mladenovcu. I svi koji su ga znali, znači od rođenja, koji su živeli sa njim, koji su išli u školu, kasnije i u tu zanatsku školu, pošto je Brajković završio zanat za molera i bio je poznat kao Cane Moler, kao najpoznatiji moler ne samo u Mladenovcu, nego dolazio je i za Beograd kada se rade rekonstrukcije, odnosno renoviranja nekih poznatih stanova. Cane je bio umetnik u molerskom poslu i bio je jako pošten čovek što se tiče tog molerskog, odnosno zanatskog dela njegovog života. Svi koji su ga znali govorili su da Cane nikada ni sa kim nije napravio problem. U smislu da se posvađao, potukao, da je od nekoga nešto, ne daj Bože, ukrao ili da nije ispoštovao reč. Ako je rekao, dobro, ovo će biti završeno za 3 dana, mislim o molerskom radu, bilo je završeno za 3 dana. I to cakum pakum. Ako je slučajno zbog posla moralo nešto da se odradi 4 ili 5 dana, on je rekao to će biti urađeno za 3 dana, on je uzimao 3 dnevnice. Znači, toliko je bio Cane pošten da ja nemam reči, što se tog dela tiče. Međutim, bio je on onako malo i namćor. Držao je ono nešto svoje u starinskom fazonu. To mora da ide ovako i nema levo, nema desno. Ja sam gazda u kući i moram da se pitam za sve. I to je najbolje znala i njegova supruga, koja mu je u braku izrodila i 2 dece, odnosno 2 sina. Njega su, doduše, deca poštovala, cenila su ga i nastavila su tu tradiciju molerskih radova i zanata koje je otac znao. Naučili su i oni zanat, kasnije su se oženili, dobili decu i sve je to nekako lepo funkcionisalo do 2008. godine, kada je Canetu iznenada umrla supruga. Tu se Cane baš onako razočarao. A u međuvremenu, zbog velike ekonomske krize koja je nastupila malte ne samo u Srbiji, nego u čitavom regionu, pa mogu slobodno reći u svetu, Cane se snalazio za posao na malo višem nivou, odnosno napravio je priču da ide da radi u inostranstvo i odlazio je za Beč.
Tamo je imao neke dobre svoje prijatelje, poznanike koji su bili iz Požarevca i koji su mu pronalazili posao u smislu krečenja stanova naših gastarbajtera koji tamo žive već druga, treća pa i četvrta generacija. I Cane je otišao sa sinovima, radio je to perfektno, sinovima se to dopalo, ostali su tamo da žive, znači sa porodicama, a Cane je najvjerovatnije iz nekog svog razloga, u smislu to mora da bude ovako kako ja kažem, došao i do nekih sitnih sukoba sa svojim sinovima, zapravo nešto se nisu baš najbolje slagali i on je odlučio da se vrati za Mladenovac. Računao je, ja ću u Mladenovcu da uvek nađem neki posao, da okrećem neki stan, a dobio sam i kakvu takvu penziju, na kraju krajeva imam svoj stan u centru grada, živeću tamo i to je ta priča. Međutim, taj samački život nekako Canetu nije baš najbolje išao. Sve je manje i manje radio molerski posao, bez obzira što je imao penziju, nije izvršavao svoje građanske obaveze u smislu urednog plaćanja struje, infostana i svega ostalog u stilu ostalih penzionera. Znači, pripadao je jednoj grupi ljudi koja je bila buntovnik protiv države i protiv vlasti. Bez obzira što je on bio dobar sa komšijama. Najlakše je ono reći dobar dan komšija, kako ste, jeste li dobro i kako vam je ćerka ili sin koji živi u Beogradu i tako ta priča. Cane je bio čovek one fele koji je prezirao autoritet i na neki način je mrzeo sve državne službe, pa malte ne mogu reći slobodno i institucije. Cane, bez obzira što je imao onaj vojnički stav u porodici, ja se za sve pitam, nije to poštovao kada on treba da ispoštuje tu priču. Ako treba da se plati struja uredno tog i tog meseca, odnosno datuma u mesecu, on to nije plaćao. I to se gomilalo i onda su mu i ocekli struju. I postoje sada takvi ljudi koji mrze sve državne službe, i vojsku, i policiju, i lekare, i električare, i poštare na kraju krajeva. Mrze i vozače u gradskom saobraćajnom preduzeću, zato što misle da ti vozači ne služe da prevoze putnike prevozom, nego su tu da bi se nabacivali gospođama koje su u autobusu. Mislim, Cane je bio takav fazon čoveka. Stalno je pričao, aha, ona je lepuškasta, sela je odmah iza šofera. Nije ona sela zato što su njoj ustupili tu mesto jer ima malo dete. Ona hoće da se vide njene lepe noge. On je bio taj tip čoveka. I imao je neki posebni stav, pa i ubeđenje da sve državne službe hoće njega da zeznu. I da je malte ne ceo sistem protiv njega, pa i rođena deca. Tako se on ophodio, tako se i ponašao. I stalno je nešto hteo da kontrira. I pošto je počeo da se druži sa ljudima ispred prodavnice, da pije sve više i više ono pivce iz gajbe, da jede one mesne nareske sa vegetom, kao što to rade obično ti ljudi koji upražnjavaju takav vid zadovoljstva pred prodavnicama, navodno da bi sprečio bol u mišićima. A nije shvatao da čovek ima već 70 i kusur godina, da mu fali magnezijum, da ima grčeve u mišićima zbog nedostatka tog minerala, da njemu nije potreban brufen, da njemu nije potreban alkohol kao zamena za brufen. On je prezirao i lekare, nije hteo da ode da kaže, eto, imam problem, bole me mišići, nego je on čuo od nekog svog pajtosa koji je isto bio neki zidar ili električar, da se bolovi u leđima i mišićima najbolje leče pivom. I onda je Cane svoju penziju počeo da troši na pivo, na mesne nareske i na vegetu. A došao je na ideju od jednog svog prijatelja, tu ispred prodavnice, da može da zaradi i neku crkavicu oko velikih praznika, kakva je Nova godina, kakav je Božić ili Uskrs. Ili kada su neke velike fudbalske utakmice. Setio se
onih starih vremena kako su ljudi prodavali one čestitke pred Novu godinu i kako su zarađivali neku kintu za trošak u kafani. On je došao na ideju, pošto je nekim Kinezima krečio stanove i postao je prijatelj sa njima, da može ispod cene da nabavlja petarde i da ih onda da tamo nekoj dečurliji koja prodaju drugoj deci, pa onda razliku daju njemu, odnosno onoliko koliko je on tražio, a ono više, znači onu razliku što prodaju petarde, zadrže za sebe da bi kupili cigarete ili da imaju te petarde da oni bacaju tamo i da se vesele oko Nove godine. Interesantan i malo čudan način razmišljanja za jednog Caneta Molera, jer zaista prosto ne mogu da shvatim čoveka koji ima 74 godine, odnosno 70 i kusur koliko je tada imao, i da razmišlja na jedan takav način da je prodavanje petardi deci jedan lak način dolaska do novca. Sada, ja sam prosto ubeđen i moje mišljenje je da Cane nije radio samo ovu prodaju petardi kako bi zaradio novac, nego je to radio i iz neke vrste bunta prema državi, jer je država apelovala i donela je i zabranu i zakon o upotrebi petardi, znači da se ne bacaju oko praznika, i verovatno je on hteo da kontrira državi i rekao je, sad iz inata baš ima da nabavim petarde, da prodajem petarde, a ne samo što ću da ih prodajem, nego ću da ih i reklamiram tako što ću i ja da ih bacam sa terase. I onda je on u oči tih velikih praznika to i radio i boga mi jako je nervirao svoje komšinice. Gospođe su ga upozoravale, Cane, nemoj to raditi, i govorile su, bacit ćeš nekom nesrećniku petardu na glavu i čovjek će dobiti infarkt od straha. A neke dame tu iz komšiluka su govorile, ovaj Cane nije normalan. Baca petarde i plaši nam kućne ljubimce. Eto, ja sam baš pre neki dan morala da dam pola bromazepama mom maltezeru, zato što je Cane bacio petardu i ovaj je drhtao od straha, mislim, ko lud. Neće da spava u sobi, nego trči u kupatilo i skače u kadu. I mislim, pas ima šok i dobija normalno lekove za smirenje. Najverovatnije te vlasnice tih kućnih ljubimaca, zato što su apelovale da se ne koriste petarde, prijavile su Caneta policiji da on sa svoje terase baca petarde dole ispred zgrade i da plaši njihove kućne ljubimce. I policija je njega već imala u evidenciji. I negde pred doček 31. decembra 2019. znači za srećnu novu 2020. Cane se spremao tako što je od rane zore počeo da baca petarde sa svoje terase. I negde oko 13 časova bacio je jednu maltene najjaču koju je imao, takozvani onaj topovski udar, najveća ona petarda, i u tom trenutku je upravo prolazio jedan mladi bračni par gurajući kolica sa bebom. I petarda je pala u njihovoj neposrednoj blizini. Dete je doživelo šok, počelo je da plače. Gospođa, koja je u tom periodu bila mlada mama, koja je još uvek i dojila to dete, ne da se prepala, nego je počela da vrišti. Bila je izbezumljena od straha kako će njeno dete da reaguje posle toga i da li će imati neke posljedice u smislu sluha, da slučajno, ne daj Bože, ne ogluvi. Jer to je tako puklo da je to nešto bilo nenormalno. Znači, suprug, odnosno otac deteta, normalno, to bi uradio i ja, uzeo je telefon i pozvao je policiju. I imenom i prezimenom je rekao, doslovce ovako: gospodo, nalazim se u toj i toj ulici, broj taj i taj, upravo sa svoje terase Brajković Stanimir je bacio petardu par metara od moje supruge i deteta koje je u kolicima i prepao je, znači, bebu i moju suprugu, a boga mi i mene. Molim vas, dođite i upozorite ga da to više ne radi. I policija je i došla. Pola sata posle te prijave policija je zakucala na stan Brajković Stanimira, Cane je otvorio, oni su ušli unutra
pitali su ga: dobro, Cane, jesi li ti bacio sada petardu pre pola sata, tačnije u 13:00 časova? On je rekao: ne, nisam ja, bio je moj unuk, možda i on. Međutim, odmah je tu policajcu to nešto bilo sumnjivo. Rekao je: pa dobro, gde je unuk? Pa izašao je da se igra sa decom. A policajci su već znali da on nije u dobrim odnosima sa svojim sinovima, da su unuci, naravno, sa roditeljima u Beč, i rekli su: moramo da izvršimo pretres stana. I Cane je priznao da je on bacio petardu i predao im je još petarde koje je imao u stanu. Bila je tu, znači, čitava gomila tih petardi. I oni su mu podneli prekršajnu prijavu. Znači, Cane do tada nije imao nikakvu prijavu niti za javni red i mir, niti se potukao sa nekim, niti je krivično nekada zbog nečega odgovarao, nije imao ni prekršajnu prijavu iz saobraćaja, bio je, znači, totalno čist po tom pitanju. Sada prvi put dobija tu prijavu, smatrao je da će to biti neki ukor, u smislu sudija će mu izreći: nemoj to, Cane, više da radiš, nemoj da ti se to ponovi, i mislio je bit će to sve u redu. On je onako, ispijajući pivce sa drugovima ispred prodavnice, govorio: ma to će sve biti, znači, usmeno upozorenje, ništa se tu neće desiti. Na kraju krajeva, mislim, nisam ja bacio bombu, to je obična petarda, pa cela Kina puca, mislim, gori kad je Nova godina, pa niko ništa. U Beogradu se puca iz mitraljeza, puca se iz onih vatrometa, to je čudo, mislim, salva. Šta rade kućni ljubimci u Beogradu? Gde se oni sakrivaju? Gde idu bebe u ponoć u tom velegradu kada krene vatromet? Gori čitavo nebo, trese se zemlja, kao da se godinu dana sprema čitava država da tog dana napravi najveći vatromet. Maltene gradovi su počeli u Srbiji da se utrkuju između sebe ko će da napravi veći, impozantniji vatromet i ko će da dovede poznatiju estradnu zvezdu da otpeva za što veći honorar, i time su se hvalili. Mislim, na vatromet smo potrošili toliko miliona dinara, na dovođenje određenog Janka Jankovića koji je otpevao ide ovom prugom taj i taj, dali smo toliko miliona dinara, ali je on glavna zvezda. I sada će u naš grad X doći iz svih okolnih gradova, pa čak i iz Beograda, da bi gledali ovu veliku zvezdu. A to što nije okrečena škola u tom gradu, osnovna škola, što nije zabavište preuređeno, što bolnica, odnosno porodilište, nije sređeno kako treba, to nema veze. Ima vremena, sredit će se i to. Bitno je da imamo najveći vatromet. Cane se držao tom logikom i govorio je: ako gradski oci mogu da pucaju iz onih silnih topova, maltene kao da se bore protiv NATO aviona i da prave velike vatromete, mogu ja da bacim jednu petardu, pa nije to greh. Ovi njegovi drugovi su onako rekli: pa Cane, u pravu si, a to su rekli više iz razloga zato što je Cane zvao još jednu turu piva i još jedan narezak sa vegetom, i onda slažu se, mislim, da je rekao: kandidovaću se za predsjednika Sjedinjenih Država, svi ti ljudi bi ga podržali. Rekli bi: Cane, ti si idealan da budeš predsjednik Sjedinjenih Država jer si bolji od Kennedyja i mi podržavamo tvoje stavove. Cane je išao tom logikom, ja pa ja. I šta se dešava? Pozvao ga je sudija za prekršaje i rekao je: Cane, krivi ste što ste dana 31. decembra u 13 časova 2019. godine bacili petardu i kažnjavam vas sa 10.000 dinara. Za Caneta je to bio šok. Međutim, ne samo za Caneta, i za prekršajnog tužioca je to bio šok. I on je uložio žalbu na tu presudu, kao što je i Cane uložio žalbu. Prekršajni sudija je uložio žalbu tužioca. I u drugostepenom postupku Cane je osuđen na kaznu tako što će uplatiti 30.000 dinara u humanitarne svrhe za potrebe neke dece koja su u nekim domovima, a neće, znači, nigde stajati u evidenciji da je on kažnjen. To je faktički ona nagodba sa sudijom, odnosno uplata namenska, znači za
humanitarne potrebe. Međutim, Cane je to doživeo kao grom iz vedra neba i kao jedan šamar. I rekao je sudiji, ja to neću nikada da platim. U tome su ga podržali i neki njegovi prijatelji koji s njim ispijaju pivo ispred prodavnice. Ali ta podrška je bila samo dok su oni bili pod dejstvom alkohola. Kada bi se otreznili, oni bi rekli, Cane, to moraš platiti ili ćeš ići u zatvor. Dan zatvora je 1000 dinara. Odnosno, za svaku neplaćenu kaznu u visini od 1000 dinara, odnosno od 8 eura, za one koji ne znaju koliko je to u dinarima, ide se 1 dan u zatvor za prekršaj. I šta se dešava? Cane nije to uplatio, prolazilo je vreme, išlo je, znači, prošla je 1 godina, 2 godina, 3 godina, počela je i 4 godina. Caneta su ispred prodavnice presreli policajci koji rade u odeljenju za privođenje, ubacili su Caneta u takozvanu maricu i odvezli su ga u Padinsku skelu, zato što nije platio kaznu u iznosu od 30.000 dinara. Odnosno, nije je uplatio tamo gde treba. I Cane se našao na izdržavanju kazne od 30 dana zatvora. Cane je počeo izdržavanje kazne u zatvoru za prekršajne postupke u KPZ Padinska skela 14. januara 2024. godine. On je, pošto je bio penzioner, ta penzija koju je primio uplaćena je na njegovu kantinu, jer je on to tražio da bi imao da kupi osnovne stvari koje su mu potrebne za higijenu i svašta nešto. Znači, ako puši cigarete, da ima za cigarete i imao je sredstva da uplati za kantinu, jer je bio penzioner, bez obzira što mu je penzija bila mala, ali eto, šta je tu je, nije platio kaznu i Cane se našao u zatvoru u Padinskoj skeli. Tamo ga je, znači, odmah prihvatila prijemna služba koju su činili psiholog, lekar i nadzornik straže. Obavili su razgovor sa Canetom i ja sada ne znam da li je to tako bilo, ali je sigurno Cane u tom razgovoru bio malo drčan i bezobrazan prema radnicima ove službe. Bez obzira što se radi o prekršajnom zatvoru, gde su kazne najviše do 1 godinu dana, što je to zatvor otvorenog tipa. Kad kažem otvorenog tipa, to znači da zatvorenici nisu obavezni da nose zatvorske uniforme, nego nose svoja civilna odela. Imaju pravo da svakog vikenda idu kući na vikend. Imaju pravo za izlazak u grad ako nemaju vremena da odu do svoje kuće. Znači, imaju pravo na posete i da sa posetom izađu u grad. Imaju pravo na neograničeni paket, ako imaju uslova i ako ima ko da im donese taj paket. Ako hoće paket od 50 kg, dobit će paket od 50 kg, nikakav problem. I to je zatvor koji je po nekoj hijerarhiji discipline nešto malo strožija varijanta kasarske discipline koju imaju vojnici. Eto, slobodno mogu reći, ta priča je. Sve je isto kao i u kasarni, samo što se uveče ovi zatvorenici, znači, zaključavaju, a neki blokovi se i ne zaključavaju. Znači, mogu slobodno da šetaju po celu noć, ali Cane je bio u tom delu gde se vrši brojanje u toku noći, znači pred spavanje, da li su svi tu, zaključaju se u tim blokovima, znači ne po sobama, nego zaključa se samo blok da ne bi mogli da izlaze vani, ali između soba mogu da komuniciraju. Mislim, slobodno mogu reći, kod onih zatvorenika koji robijaju po KPZ-ima, kakva je Zabela, Sremska Mitrovica ili Niš ili tako ti stroži zatvori, ovo se ne smatra zatvorom, nego nekom varijantom banje. Mislim, daleko joj lepa kuća, ali ovi pravi zatvorenici koji robijaju po zatvorima skelu ne smatraju zatvorom. E sada, ovi mlađi zatvorenici, ako nemaju uslova i ako su osuđeni na preko mesec dana, oni mogu da se bave nekim poslom, u smislu obrada nekog zemljišta na ekonomiji ili nešto što je potrebno za sam zatvor, za Padinsku skelu, i dobijaju određenu nadoknadu da bi imali novac na kantini.
ali to samo mogu raditi do 60 godina starosti. Ako su preko 60 godina i ako su u penziji, oni idu na one blokove i u one sobe, takozvane penzionerske sobe. Kako to tamo u Skeli zovu, starački dom. Oni su znači svi onako nesposobni, maltene za neke fizičke poslove. Oni borave tamo do godinu dana, primaju penzije, izlaze na vikende i provode tu to vreme onako igrajući karte, jamb ili domine. To je prosto neka penzionerska varijanta zatvora. I nemoguća je priča da kada neko pravi sada izbor gde će staviti zatvorenika da odleži, odnosno da izdrži tu zatvorsku kaznu na koju je došao, prosto je nemoguća priča da se napravi jedna takva velika razlika da neko ako ima 75 godina dođe u sobu gdje su momci od 20 godina. Ja pretpostavljam da je Cane u tom razgovoru sa tim stručnim ljudima bio možda malo i bezobrazan. I Cane je sigurno rekao, ma prosto me ne zanima gdje ćete me staviti. Ja se ovde ne osjećam krivim u ovoj priči, ovde sam bespravno i možete me staviti i sa najgorima. I možda je čak i opsovao i ove ljude iz te službe i oni su ga najverovatnije stavili u neku poluproblematičnu sobu. Ali sada koliko je ta soba bila problematična, ja to i ne mogu da tvrdim sa sigurnošću da je bila problematična pre toga i da su to zatvorenici znali, a pogotovo da su znali čuvari i ljudi iz službe koji raspoređuju novo pristigle zatvorenike, pa sad ih stavljamo tamo. Zatvorenik Brajković raspoređen je u sobu sa 20-godišnjacima. I ti momci su bili Srećko Stefanović, star 20 godina, iz Lazarevca, koji je bio osuđen na 370 dana zatvora zato što nije platio više saobraćajnih prekršajnih kazni i zato što je imao bahatu vožnju u saobraćaju. Izdržavao je znači kaznu od 370 dana zatvora. I on je u svojoj sobi važio za šefa sobe, jer u zatvoru svaka soba ima svog starešinu sobe. I Stefanović je važio, odnosno Srećko je važio za šefa sobe. Pored njega, takođe iz Lazarevca, znači maltene njegov komšija, bio je isto 20-godišnjak Saša Stanković. Ovaj momak imao je nekoliko neplaćenih kazni, vožnja bez dozvole i trebao je da izdrži kaznu u visini od 170 dana. Takođe u sobi je bio i jedan isto mladić, imao je 22 godine i zvao se Dalibor Petrović i isto je bio iz Lazarevca, iz komšiluka ove dvojice. Znači Srećka i Saše. To je sad za neke možda neobično kada se kaže dobro kako je to moguće da neko ko se zna od vani bude sada na izdržavanju kazne, malte ne oni su komšije i sada su u istoj sobi. Zato što je, rekao sam, ovo jako blag zatvor, malte ne kao kasarna. I onda ovi koji ih raspoređuju pitaju prosto, dobro, da li znaš nekog da se ovde nalazi i ako hoćeš možemo da te stavimo da budeš s njim. To nije nikakav problem i tu nema promašaja u tome. To što pišu sada neki novinari kako je to moguće, nije to nemoguće, to je moguće. I ova trojica momaka, pre svega iz istog su grada, znači iz Lazarevca, znaju se od detinjstva, istih su godina, apsolutno je sasvim normalno da budu u istoj sobi. Prekršajci ko prekršajci i u toj sobi su se nalazila još dvojica, znači osuđenika za prekršaje, koji su imali po 3 meseca zatvora, ali njihova imena iz određenih razloga nećemo reći, jer nije ni potrebno. I sada, znači, u tu sobu, gdje su 20-godišnjaci, dolazi jedan stariji čovek, Cane Brajković, koji ima 74 godine. To je malo neobično.
Ovi momci, oni su radno sposobni. Mogu da budu iskorišćeni u smislu ako žele da rade neki posao na zatvorskoj ekonomiji. I oni imaju taj tajmin kada ustaju ujutru rano i kada odlaze na posao. Isto vreme kada se vraćaju s posla. Formira se soba da budu isto svi takvog profila, ako su radno angažovani ili ako eventualno bude bilo potrebe da budu radno angažovani. Obično se nikada ne stavlja stariji čovek sa njima. Zašto? Zato što stariji čovek može biti predmet maltretiranja. Pogotovo ako su u toj sobi mladi momci koji nemaju uredna primanja od porodice, u smislu uplate za kantinu, i sada kada dođe neki stariji čovek koji je penzioner, on postane cava za šišanje, odnosno ovca za šišanje. I oni od njega traže da im on kupuje cigarete ili nešto šta im je dodatno potrebno od hrane, tipa slatkiši ili nešto drugo, u smislu za higijenu, tipa neki dezodorans i tako nešto. I sada, ono što je čudno je što se Brajković našao u sobi sa mladim ljudima, što je od prvog dana postao predmet maltretiranja od strane ostalih osuđenika koji su bili u sobi. Tačnije, od ovih momaka koje sam nabrojao. A to su znači Srećko, Saša i Dalibor. Ona dvojica koja su bila dodatno, oni nisu učestvovali uopšte u maltretiranju prema Canetu. Tako da nisu se mešali, bili su malte ne frigidni. U smislu, videli su to, ali nisu učestvovali u maltretiranju. A maltretiranje je počelo odmah prvog dana, tako što je Srećko prišao Canetu i rekao je matori, sutra ideš na kantinu, evo ti spisak šta ćeš sve da mi kupiš. I opalio mu je 2 šamara. Jedan je bio toliko jak da malte ne nije ispala veštačka vilica Canetu na pod. A onda ga je i šutnuo nogom. E sada, po kazivanju Saše, tu je Cane odreagovao tako što kada se zaneo od šamara, okrenuo se i kolenom je Srećka udario između nogu, tako da je ovaj pao. I sada najverovatnije, mislim to je po kazivanju, to ne znači da je bilo tako, ali moguće da se to desilo, udario je Srećka, Srećko je pao, ali kada je ustao, on je prebio Caneta na mrtvo ime. Ne da ga je tukao, nego ga je odvalio od batine. I Cane je rekao, molim te, prestani da me tučeš, kupit ću sve što treba na kantini, samo prekini, molim te. Kada je on sve kupio šta treba, naravno nije on imao ne znam koliki depozit na toj kantini, to se jako brzo istrošilo, znači nekoliko puta je išao na kantinu, doneo je po nekoliko tih boksova Marlboroa, kafe, sve ono šta je tamo bilo na spisku, slatkiša i ne znam šta svega još. I kada je nestao novac na njegovom depozitu, Cane je rekao, ja više nemam šta da kupujem. I onda je Srećko od njega zahtevao da mu uplate njegovi sinovi iz Beča. I on kada je rekao da nije u dobrim odnosima sa sinovima, da mu oni neće uplatiti, počelo je maltretiranje. Tukli su Caneta svakog dana. Ta tuča je prešla u jednu vrstu iživljavanja. Sada, šta se dešava? Srećko traži od Saše da ovaj urinira u šolju za kafu i onda je Srećko dao to navodno Canetu da popije. I ovaj je to morao da uradi. Možete da zamislite koja je to vrsta maltretiranja. Sve su to posmatrala i ona druga 2 cimera, a jedan je još dobio zadatak da ide non stop, znači do WC-a i da pušta onu vodu iz kazančeta kako ne bi se čulo lupanje u sobi i da čuvari, ako u tom trenutku idu hodnikom, ne čuju jauke koje je Cane morao da ispušta. Znači, ja ne znam, prosto ne mogu da zamislim čoveka od 74 godine koji se nađe između 3 mlada momka i dobija, znači, batine koje su malte ne kao iz nekog horor filma. Tako nešto se ne dešava ni po najgorim
kazamatima gdje robijaju oni najokoreliji kriminalci. Oni, kao što sam rekao, imaju obračune između sebe zbog nekih neraščišćenih računa od vani ili zbog nekih svađa unutra oko nekih igara tipa jamb ili nekih uvreda, pa onda proradi sujeta pa se izbodu noževima ili svašta nešto i dešavalo se ubistvo nekog zatvorenika. To se desilo i u Zabeli pre par godina kada je Mastif zaklao svog cimera u 7. paviljonu, čuveni znači kriminalac Mastif, pa se dešavalo kada je sin jednog poznatog pevača izboden na izdržavanju zatvorske kazne, kasnije je i preminuo, znači od posljedica tog ranjavanja, pa se dešavalo svašta nešto, znači i pobuna po tim velikim zatvorima i ubistvo čuvara i da ne pričam sada, veliki zatvori su veliki problemi, ali u zatvoru za prekršaje da neko bude maltretiran, silovan, tučen, a da pritom robija kaznu zato što nije imao kartu u gradskom prevozu i treba da plati kaznu 10.000 i sada zbog 10 dana zatvora rizikuje 10 godina robije. Mislim, to je nezamislivo. Za polomljena 2 zuba, ako neko nekome polomi u zatvoru, može da dobije bez problema 3 godine zatvora. Da ne pričam da mu, ne daj Bože, izbije oko ili nanese neku drugu povredu koja se okarakteriše kao teška telesna povreda, može da ide i kao pokušaj ubistva i da mu se sudi od 5 do 15 godina. Sada, dešavalo se u Mitrovici da su zatvorenici ubili svog cimera zato što se nisu slagali oko nekih stvari, pa su dobili svi po 20 godina, ali su već robijali zatvorsku kaznu od 40 godina. I onda im je tih 20 godina ušlo u jedinstvenu onu kaznu koju su imali od 40 godina. Znači, u velikim zatvorima su veliki problemi. Ali tamo gdje je neko osuđen na par meseci zatvora, da nekog tuče, da mu urinira u usta, da mu čupa uši i na kraju da mu naredi da skine pantalone i da ga siluje četkom za ribanje WC šolje, a potom je uzeo i metlu i siluje ga drškom od metle. To je kao da nekog nabijate na kolac. Nema strašnije kazne. Ja ne znam kako nije reagovala straža, jer kasnije ću objasniti zašto sam sada ovo rekao. Bitno, čuvari nisu čuli jaukanje, nisu primetili na brojanju da je Cane modriji i modriji svakog dana. On je 20 dana trpeo ovu strašnu torturu. I kada je silovan drškom od metle noć 2. februara na 3. ujutru nije mogao da ustane na brojanje. I kada je prišao stražar i rekao je: gospodine Brajkoviću, imate neki problem? On je rekao: ja ne mogu da ustanem. Čuvar je onda video da ovaj krvari između nogu, odveo ga je lekaru, urađen je pregled i tu je sada Cane Brajković rekao lekaru, a medicinski tehničar je sve to uredno zapisao, da je on navodno sam pao u zatvorskom WC-u i da se povredio. Tu je lekar ustanovio da Cane ima samo polomljena rebra. Sada, samo polomljena rebra. Kako samo polomljena rebra? Pa zna se kako se postupa u takvoj situaciji. Zove se hitna pomoć, pošto je to zatvor otvorenog tipa, isti se odmah vozi u urgentni centar u Beogradu. Tamo mu se radi snimanje i ukazuje pomoć koja mu je potrebna. Ja ne znam kako je vraćen u sobu posle pregleda gdje je ustanovljeno da ima samo polomljena rebra. I šta se dešava dalje? Kada je vraćen u tu istu sobu, to veče, bez obzira što je rekao da je sam pao i rekao je ostalim cimerima da ga ne tuku jer ga strašno boli i peče koža, oni su rekli: sad ćemo da te ohladimo. I Srećko i Saša su ga ubacili u WC i onda su ga hladnom vodom do ujutru tuširali. Tu je Cane dobio i upalu pluća. Znači, dobio je temperaturu, strašno mu je pozlilo, povraćao je non stop, povraćao je i krv, ponovo su ga odveli na lekarski pregled i on je u toku tog dana i preminuo. Stanimir Brajković, zvani Cane,
preminuo je 4. februara 2024. godine. Nije uspeo da izdrži zatvorsku kaznu od 30 dana koju je imao da odleži zato što nije platio kaznu od 30.000 dinara jer je bacio petardu 2020. godine. Ja prosto ne mogu da verujem da čuvari kojima je poveren zatvorenik, bez obzira što se radi o zatvoru gdje se ne dešavaju neki veliki incidenti, nemaju svoje doušnike iz svake sobe, koji im svakog jutra raportiraju šta se dešava. Jer taj raspored na blokovima je podeljen da jedan čuvar ima maksimalno 10 soba pod kontrolom. I on mora tačno da zna koji zatvorenik koliko dobija od svojih uplatu za kantinu. Također mi nije jasno da kada zatvorenik koji pomaže radnici ili radniku kantine koji radi tamo, koji izdaje robu zatvorenicima, nije registrovao da jedan matori deda kupuje veliku količinu cigareta. Šta to znači? Ako je taj isti Cane prijavio kad je došao lekaru da je nepušač, zašto kupuje cigarete? Znači da ga neko reketira. To je već problem za bezbednjaka tog zatvora. On treba da vidi šta se radi. To je krivično delo. On mora da stavi tog čoveka pod neku vrstu zaštite. Pa ako treba da mu se promeni ne soba, blok, nego zatvor. Prosto ne mogu da verujem da niko nije alarmirao sistem bezbednosti u zatvoru da čovek koji je nepušač, koji ima 74 godine, kupuje veliku količinu cigareta. Kome on to kupuje, a jedva hoda? I svakog dana je sve plavlji i plavlji u licu. Znači, on kada je primljen u zatvor, on je pregledan od strane lekara. I on mora da izađe u istom zdravstvenom stanju iz zatvora. Pogotovo kada se radi o tako malim kaznama. I bez obzira šta god da je uradio ovaj čovek, a on je uradio prekršaj, bacio je petardu, znači nije smeo to da uradi. Ali, bez obzira, uradio je to šta je uradio, on je poveren zatvorskoj službi na čuvanje i oni mora da mu garantuju bezbednost. Niko sada ne zna da je ovaj čovek tučen čitavih 20 dana, da je maltretiran, da je silovan, da se nad njim iživljavala grupa 20-godišnjaka koji su po svemu sudeći apsolutno kriminogeni. I to je za mene neprihvatljivo. Prosto ne mogu da prihvatim onu drugu stranu medalje, a to su ona dvojica kojima nisam spomenuo ime. Jer jedan od njih je rekao da je danima raportirao komandiru da ova trojica tuku nesrećnog Brajkovića. I ako je to tačno, prosto ne mogu da verujem da zatvorska straža nije preduzela neke mere zaštite ovog čoveka. Ja ne mogu to da prihvatim. Ako je to zaista tačno, a određena je i služba unutrašnje kontrole koja radi na tom pitanju, utvrdit će se tačna odgovornost svih koji su učestvovali u toj priči i za sada se ta priča proširila na 11 ljudi. Pored ove trojice koji su uhapšeni i kojima je određena istraga za teško ubistvo, preduzete su disciplinske mere protiv 11 radnika zatvora u Padinskoj skeli. Upravnik zatvora Bukvić premešten je sa mesta upravnika za zamenika upravnika. Plata je ista, samo je manja odgovornost. Po meni to i nije neka kazna, ali ja i ne verujem da je on znao za ovaj vid maltretiranja. Sad što se tiče ostalih zatvorenika, odnosno one dvojice, oni daju izjave da su alarmirali straži, da su rekli stražarima da se vrši nasilje nad Brajkovićem. Najverovatnije su i rekli poimenice kojim je stražarima to saopšteno. Istraga se radi, utvrdit će se odgovornost stražarske službe, da li je to zaista tačno ili je to dezinformacija. U ovom trenutku to prosto ne mogu da kažem jer mi deluje neverovatno
da je neko tako hladnokrvno prešao preko toga, a da je dobio informaciju da neko nekoga siluje drškom od metle. Mislim, ludilo. Jer samo dan pre nego što je Brajković umro, došla je inspekcija iz Evropske unije i išli su od sobe do sobe. I po svom izboru birali su zatvorenike da ih pitaju za uslove koje imaju u zatvoru i da li su maltretirani od strane čuvara ili drugih zatvorenika. I svi su rekli da je sve super, da je sve u redu. Ne znam zašto tu Brajković tada nije smogao snage i da kaže: molim vas, pomozite mi. Bio je dan pre smrti kod lekara. Zašto nije upućen na dalje lekarski pregled i na pružanje dalje lekarske pomoći? Da li se lekar uplašio možda od te posete pa nije preduzeo nešto? Ja to stvarno ne znam, ali koliko sam obavešten iz sredstava javnog informisanja, preduzete su disciplinske mere i protiv zatvorskog lekara i protiv medicinskog tehničara. 9 zatvorskih čuvara, računajući i upravnika zatvora, su pod disciplinskom odgovornošću i 2 radnika medicinske službe u zatvoru. Znači lekar i medicinski tehničar. Što se tiče ove trojice, ja moram samo još nešto da kažem. Dok je Brajković još uvek, znači, bio u torturi, maltretiranja, silovanja i svašta nešto, jednom od njih, koji ima 22 godine, istekla je kazna od 10 dana koju je imao i on je pušten na slobodu. Otišao je svojoj kući. I najverovatnije je rekao porodici Stankovića, Saše Stankovića, da skupe novac i da uplate kaznu koju je imao da plati. Tako da je porodica Saše Stankovića skupila novac, uplatila je koliko je imao još do onih 170 dana i on je izašao ubrzo, znači posle 10 dana od kada je Cane preminuo. Jer najverovatnije je nastupio veliki strah i on je sigurno telefonom javio porodici da mu hitno uplate novac, što su oni uradili, i našao se na slobodi. I jedan i drugi smatrali su da su oni svoje odradili. Nisu više u zatvoru, matori je umro, najverovatnije sahranjen u Mladenovcu odakle je i to je sada sve okej. Međutim, nije bilo tako. Tužilaštvo je posumnjalo da se najverovatnije radi o neprirodnoj smrti, odnosno o smrtnom ishodu koji je nastupio nasilnim putem. I tražili su obdukciju. Brajković Stanimir, zvani Cane, poslat je na medicinsku obdukciju, gde je utvrđeno da je smrt nastupila tako što je oštećeno njegovo debelo crevo onom drškom od metle, bilo je skroz pocepano, došlo je do obilnog krvarenja, unutrašnjeg krvarenja, nastupila je sepsa i on je umro. Takođe je imao 4 polomljena rebra i polomljenu grudnu kost. Ovaj čovek je ubijen na najmonstruozniji i zverski način. U zatvoru, gde je trebao da odleži prekršajnu kaznu u trajanju od 30 dana. I sada, kada je stigao obdukcioni nalaz koji je potvrdio sumnju da je Cane ubijen u zatvorskoj ćeliji, dignuta je odmah interventna policija grada Beograda, poslata je za Lazarevac, opkoljeno je čitavo naselje, uhapšeni su, kako komšije kažu, u jednom filmskom stilu, kao da su maltene ovi teroristi koji su izvršili masakr u Moskvi. Bio je takav, znači, način hapšenja, spektakularan, i isti su sprovedeni u istražni centralni zatvor u Beogradu. Takođe je iz Padinske skele prebačen i Srećko Stefanović kao glavno osumnjičeni za ovo ubistvo. Zato što je bio šef sobe, zato što je komandovao na koji način da se nesrećni Cane muči i tuče. I protiv istih je podignuta optužnica od strane tužilaštva za teško ubistvo u zatvoru. Oni su izvršili ubistvo u saizvršilaštvu. Znači, oni su se maltene udružili
da danima maltretiraju psihički, fizički i seksualno ovog čoveka sve dok ga nisu ubili. I ubili su ga. I ja se pitam kakvi su sada ovi momci, kakvi su to žestoki momci, jer i u najstrožim zatvorima se oni najokoreliji kriminalci i ubice ne ponašaju ovako prema svojim cimedima, kao što su to uradili ova trojica mladića, koji su trebali da odleže svoje minimalne kazne, da izađu, da se poprave i da budu normalni i korisni element ovog sistema. A šta su sada? Oni su od sitnih prekršajaca postali teške ubice. I pošto su sada mlađa punoletna lica, protiv njih će najverovatnije biti izrečena kazna maksimalno do 20 godina. Ali bez obzira, to je ogromna kazna i dalje mi nije jasno gde su oni to u svom mozgu mogli da smisle da je rešenje da prisile ovog čoveka, da im kupuje tamo na kantini cigarete ili ne znam šta, odnosno da ga siluju drškom od metle, četkom za ribanje WC šolje i da mu čupaju jezik. Da ga šutiraju do besvesti, da mu polome rebra, da mu polome grudnu kost, a ovamo se na društvenim mrežama izdaju kao porodični ljudi i propagiraju sreću i ljubav. Prosto ne mogu da verujem. Jel imaju ti momci dedu? Jer nesrećni Cane je njima po godinama mogao biti samo deda. I morali su da ga poštuju. Čak i da nije imao ni jedan dinar. Trebali su oni da dele sa njim ono što imaju. Onda bi ispali veliki. Nikada se ne tuče dete i stari čovek. Žena, dete i stara osoba su svetinje svakog sistema i svakog društva. I svako onaj ko misli da ima u rukama pravo i slobodu da oduzme nečiji život, treba da odgovara po najstrožem članu. Ja sam siguran da će ovi momci biti osuđeni po najstrožem članu, a to je po našem zakonu, znači maksimalna kazna za ovo godište do 20 godina zatvora. I nadam se da kada budu otišli u prave zatvore, znači ne u ove banje u koju su bili, nego kada odu u prave zatvore na izdržavanje zatvorske kazne, da neće biti u sobama sa onim opasnim momcima koji će ih tamo dočekati sa željom da ih kazne zato što su ubili starog čoveka. Jer onaj ko ubije dete, ženu i starog čoveka mora da očekuje istu sudbinu, što im ja i ne želim. Ja im želim da oni svoju kaznu odleže i da se pokaju i da budu opomena za sve one koji zatvor doživljavaju kao ustanovu u kojoj mogu slobodno da se ponašaju i iživljavaju nad drugim ljudima, a ne kao ustanovu gde treba da se pokaju za grehe koje su uradili vani i da izdrže kaznu. Ja znam da postoje i takvi ljudi kojima je kriminal profesija i koji se nikada neće popraviti. Večito će biti kriminalci, ali oni ipak imaju kodeks časti u svom životu i ponašanju. I oni nikada ne bi ubili dete, ženu i starog čoveka. I zato neka bude ovo i opomena svima onima koji rade u ustanovama ovog tipa, da strogo vode računa šta se dešava po sobama koje su im poverene. Jer u zemlji Srbiji godišnje, po nekoj statistici, 25.000 ljudi ode na izdržavanje zatvorske kazne, a 25.000 izađe sa izdržavanja zatvorske kazne. To je jedan veliki broj koji cirkuliše stalno u tom točku kriminala i uvek će biti ljudi koji će biti s one strane zakona. Čak i te ustanove koje se bave ovom vrstom prevaspitavanja 25.000 osuđenika koji godišnje dođu u srpske zatvore, moraju da se poprave i da savesno obavljaju svoju dužnost, a ne da glume pred Evropskom unijom kako je sve okej
u njihovim zatvorima, a naprotiv, u zatvoru koji je u kategoriji za zatvore malte ne jedna vrsta zabavišta, dešava se horor koji se ne dešava ni u afričkim zatvorima, tipa Konga, Angole ili ne znam, Somalije, da ne nabrajam sada kojih zatvora. Jer ovaj čovek je bukvalno umro u najstrašnijim mukama. Kao u vreme srednjeg veka nabijen je bukvalno na kolac. Njemu je rasporena utroba. Možete da zamislite šta je preživeo nesrećni Cane. I kada sada sa te tačke gledišta pogledamo, možda je Cane i bio u pravu što nije verovao nekim institucijama države, ali generalno nije bio u pravu što je bacio onu petardu i što je prepao majku i bebu. I trebao je da plati kaznu i da više to ne radi. I zato apelujem na sve ljude, ne bacajte petarde i ne glumite decu u starim godinama. Šta više, budite uzor toj deci i pričajte im kako treba da se ponašaju. Neka vam ova Canetova zla sudbina bude svima opomena. Da svako od nas, ne daj Bože, može postati Cane u datim okolnostima. Zato nemojmo sebi dozvoliti da dođemo u situaciju da budemo sa ljudima kakvi su bili Srećko, Saša i Dalibor. Ja sam prosto zgrožen sudbinom nesrećnog Caneta i o ovome nemam više šta da vam kažem. Verujem da vam je pripala muka. A vaše mišljenje me interesuje, kao i dosad, i molim vas, napišite šta mislite o ovome u komentarima, a mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senke.